Dobroveče, dobrodošli. Večeras u Podatku Plus predstavljamo novog predsjednika opštine Svrljig. 21. augusta Svrljig je dobio novo rukovodstvo i novo opštinsko veće. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Miroslav Marković, novi predsjednik opštine Svrljig. Da, tako je. I sada za već skoro mesec dana već ste imali brojne aktivnosti. Tri puta ste se sreli sa meštenima Svrljiga. Tako je, da. Neke projekte ste nastavili, imate neke velike planove. Šta je prvo što ćete sada uraditi veliko od, mogu da kažem, kapitalnih projekata, planova ili nekapitalnih? Šta je prvo ono što je najvažnije? Pa da, sigurno da prvo uvek mora da budu neki sitni problemi građana koji, da kažemo, zahtevaju minimalno našeg angažovanja, a nekome puno znače. Krenuli smo od toga, znači, susret sa građanima, rekli ste do sada za ove tri nedelje svakog četvrtka, da kažem, to je neki pro forme datum koji smo izabrali, četvrtak od 10 do 12, zato što je četvrtak pijačni dan u Svrljigu, mahom meštani iz okolnih sela dolaze tada u Svrljig i njime je najlakše da tada svrate i opštinu. Inače, svakog dana, bilo ko od mojih sugrađana, da kažem, ko poželi, može da dođe, ako sam ja u tom momentu u opštinu, uvek su mu vrata otvorena, nije to isključivo, da kažem, taj vremenski period. Za ovo kratko vreme zaista dosta veliki broj ljudi se obratio, da kažem, za neku vrstu, da kažemo, pomoći. Šta najviše traži? Pa da, to su neki, šta ja znam, putevi, kanalizacije, voda, uglavnom ti neki komunalni problemi, mahom, da kažem. Tako da sve je to ušlo u neki naš plan za naredni period. Gledat ću zaista svakom od njih da izađe maksimalno u susret. Ništa to nije nešto nerealno ili nepremostivo. U suštini, ljudi su vrlo, da kažem, u svojim zahtevima konkretni, sažeti, vrlo realni u pogledu očekivanja. Znači, niko od njih ne očekuje da sada ja mogu da im rešim za tri dana neki problem koji je bio unazad, na primjer, godinu, dve, deset godina, nebitno. Tako da zaista prezadovoljno. A gde su najveći problemi u ovom trenutku u Svrljigu? Spomenuli ste, dakle, vodovod, kanalizacija, šta im najviše treba? Imamo onaj veliki projekat Srbije 2020-2025. Tako je. Gde sva sela u Srbiji treba da dobiju i vodovod i kanalizaciju. Gde je Svrljig u toj priči? Kakva je situacija kod vas? Pa ja bih se zadržao na radnim mestima i industrijskoj zoni. Nama je to zaista prioritet svih prioriteta. Naravno, vodovod, osnovna potreba voda, mi vodu uglavnom imamo, ali dešava se nekad u toku leta kada budu, kažem, sušni meseci da neki višlji delovi grada ostanu bez vode. To je nešto što sam ja zaista obećao i čvrsto stojim iza toga da to mora da bude rešeno u narednih, da kažemo, godinu, dve, da li ćemo to kroz kopanje nekih dubinskih bunara ili kako već, da kažem da je to bila osnovna neka moja zamisao, pošto već imamo jedan bunar koji nam dosta pomaže kada je, da kažem, situacija kritična, sa kopanjem još jednog sigurno bismo rešili dobar deo problema. Kolika je to investicija, koliko vam para treba i kakvi su rokovi? Nije to velika investicija, ja računam da to možemo do kraja sledeće godine da rešimo. Ono što je, da kažem, ajde da kažemo, kapitalna investicija vezano je za vodovod, jeste da smo mi ušli u projekat Kancelarije za javna ulaganja. Projekat je na 2 miliona evra i da kažem da je projekat u završnoj fazi i izrade i prihvatanja sa njihove strane. Ispoštovali smo sve smernice. Korona jeste odložila, to mislim da bi već ušli u taj projekat, da kažem, u samu realizaciju. On podrazumeva rekonstrukciju vodovoda kroz ceo grad Svrljig, pošto imamo azbestne cevi još uvek u jednom delu grada. I same te kaptaže, odakle prikupljamo vodu, da kažem, to su dva izvorišta, Manojlica i Rumenjak u selu Prekonoga. Kompletna rekonstrukcija maltene izgradnja novih postrojenja i na taj način bismo takođe, da kažem, mnogo poboljšali i kvalitet vode, a i snabdevanje samo. Znači, voda, zapošljavanje, to nam je nešto i kratkoročno i dugoročno na čemu moramo da radimo. A hoćete li taj projekat sa vodom završiti kako treba? Naravno, naravno. Ja očekujem da. Kakav je rok? Rok je trebao do kraja ove godine da bude. Dobro, ali korona je malo prolongirala, pa je. Tako je, tako je. Ja sam optimista, nadam se da će početkom sledeće godine mi da već uđemo u konkretnu realizaciju, da kažem da krenemo na delu da sprovodimo taj projekat. Koliko vam vremena treba da sprovedete kompletno projekat, da zamenite sve vodovodne cevi? Pretpostavljam da je to mreža čitava u pitanju, nije posao od dva dana. Nije, nije. Znači, sigurno bi nam trebalo bar 12 meseci ukoliko ne bismo imali opet neke nepredviđene okolnosti. Ali to je neki razuman period.
Bitno je da građani Svrljiga ne bi bili oštećeni, imamo već određen plan na koji način bi se premošćavali određeni delovi grada kada se isključuju, odakle bi, pošto imamo dva izvorišta, znači možemo da kontrolišemo situaciju. Jel to znači da bi onda, ne znam, sredinom 2022. možda kompletan posao bio gotov? Ja se najiskrenije nadam da baš upravo kao što ste vi rekli, do 2022. negde sredina, ajde da kažemo i kraj 2022. da već Svrljig ima kompletno odrađenu rekonstrukciju vodovodne mreže na teritoriji grada, da. Kapitalni projekti, inače, pored toga što ste spomenuli? Da, pa da kažemo da smo već godinama u procesu izrade projekta hale, višenamenske sportske hale. Nažalost, možda našom greškom, možda i ne, još uvek nismo ušli u završnu fazu. Da kažem da je projekat još uvek u doradi, zakoni se menju, nažalost, non-stop. Imamo nekih, da kažemo, malih poteškoća, to bi bila neka druga naša kapitalna investicija. Naravno, ostaje industrijska zona, nju sam pomenuo na početku, to je neki, da kažem, moj apsolutni prioritet. Izabrali smo lokaciju, krenuli smo u postupak, da kažem, eksproprijacije, imamo urađen delimično projekat kanalizacije, znači, sredinom sledećeg godine nadam se da ćemo, što se tiče papirologije, sve završiti vezano za tu industrijsku zonu i da možemo da uđemo u postupak, da kažem, otkupljivanja tog zemljišta i stavljanja u namenu. Na kom se potezu nalazi? Pa on je već u industrijskoj zoni. Tu je se nekada nalazila fabrika Progres Svrljig. Fabrika je bila u stečaju, fabrika je prodata, ali prodate su hale, ne i zemljište. Mi sada želimo kao opština da uzmemo to zemljište koje iznosi oko 3,7 hektara ukupno na prostoru, da kažemo, gde je bila ta fabrika Progres i odmah preko puta, da kažemo, tu odmah susedna parcela gde je bio nekada IMT, imamo ukupno 3,7 hektara koje bismo hteli da uzmemo kao opština, da bude naše zemljište, da mi možemo sutra nekom da damo besplatno na korišćenje celu infrastrukturu, znači da čovek dobije vodu, kanalizaciju, struju, zemljište, samo da postavi halu i da uposli naše sugrađane. Da li razmišljate o potencijalnim investitorima? Ko bi mogao da dođe? Imate li već neku ideju, neki lobi u kom smeru biste krenuli? Pa, bit ću iskren, ne bih mogao da kažem sada da želimo, na primjer, da dovedemo, ne znam ja, sad neku namensku industriju konkretnu. Što se tiče nekog školovanog kadra, mi najviše imamo mašinske tehničare, imamo ekonomiste, imali smo ranije mnogo tapetara, imamo. Znači, ali to je već nešto što je dosta razvijeno u Svrljigu. Imamo mašinsku industriju koja uspešno radi, ima oko 400 radnika. U toj drvno-prerađivačkoj industriji sigurno imamo oko 300 radnika u, na primjer, 5-6 firmi. Tekstilna industrija je takođe izuzetno jaka u Svrljigu, uvek bila i danas je. Imamo 4-5 izuzetno, da kažem, uspešne firme koje posluju. Tako da ne bismo želeli da ugrozimo neke ljude koji već, na primjer, imaju svoje firme, a rade na teritoriji našeg grada, hteo sam da kažem, poreklom su ili naši meštani, ili, na primjer, imamo i jednog Grka koji je otvorio, da kažemo, fabriku koja proizvodi farmerki, koji isključivo radi izvoz za Grčku. Tako da ne želimo nikog od njih da ugrozimo, pre bismo gledali nešto što već nemamo, a mogli bismo da uposlimo naše ljude u smislu da imamo osposobljeni kadar. Znači, mogli bismo da razmišljamo u nekom možda mašinskom smeru ili videćemo. Lakše ili teže industrije? Šta biste više voleli na svojoj teritoriji? Pa ja bih možda više volao lakšu industriju, ne neku veliku megalomnu firmu koja bi uposlila sada od jednom 300-400 radnika. Više bih volao dve ili tri firme koje bi uposlili 100 radnika. Nekako smatram da su te firme možda fleksibilnije, da, i da bi se lakše prilagodile i nama i mi njima. U kakvom je stanju budžet? Kako izgleda budžet opštine Svrljig za ovu godinu? Koliko vam je korona sada poremetila planove? Da. Ne samo za investicije, nego i za tekuće troškove. Dakle, kakva je situacija sa budžetom? Da, korona jeste napravila dosta veliki uticaj, ne samo u Svrljigu, nego i u svim okolnim, da kažem, lokalnim samoupravama, bar iz onog kontakta kojim sam ja imao sa ostalim mojim kolegama. Sigurno da je priliv od onog planiranog otprilike za trećinu smanjen zbog korone. Pogotovo, na primjer, zadnjih 2 do 3 nedelje priliv u budžetu je zaista minimalan. To je neki pokazatelj koji možda u ovom momentu nije previše ohrabrujući, ali da kažem da ni na koji način funkcionisanje opštine nije ni ugroženo. Koliki je budžet Svrljiga za ovu godinu? Ove godine je bio oko 760 miliona, da. Za sledeću dobili smo sada smernice, naravno iz Republike. I država od nas, da kažem, zahteva dosta veliku racionalizaciju, tako da će za sledeću godinu najverovatnije biti oko 500 miliona. Možda nešto manje, ali da.
moramo dosta, jednostavno moramo da se prilagođavamo, da stežemo kaj što bi rekli. Kako je tekla realizacija budžeta do trenutka dok ste vi postali predsednik? Dakle, to možda do 1. avgusta recimo, pošto je već krajem avgusta ste izabrani. Da, da, da. Kako se radi presek, da li znate otprilike kako je tekla realizacija? Da, pa realizacija je bila ja sada da, ajde, možda ću pogrešiti procenat, da oko 60% budžeta je realizovan. Dosta stvari nisu mogle da budu baš zbog korone, na primjer, konkretno neke subvencije iz poljoprivrede su možda, da, kasnile i nisu mogle da budu realizovane na pravi način. Što se tiče investicije u infrastrukturu, tu je maltene 90% izvršena realizacija iz budžeta. Zaista smo dosta uradili sada u prethodnih, da kažem, 6 meseci. Puno puteva, nekih seoskih, puno vodovoda, kanalizacija, zaista je puno rađeno. U infrastrukturi, zaista u prethodnih 4-5 godina Svrljig je maltene dobio kompletnu novu infrastrukturu što se tiče puta, na primjer, Svrljig, Stara planina, kompletno je rađen Svrljig tamo prema selu Popšica, prema selu Drajnac, prema selu Prekonoga. Zaista je puno asfaltirano i to ljudi koji dolaze, na primjer, u Svrljig kao slučajni prolaznici ili turisti, zaista su impresionirani jer nema puno mesta, pogotovo ovde na jugoistoku Srbije, gde je takva dobra infrastruktura puteva, ne samo na nivou samog grada, nego i lokalnih puteva. Tako da mogu da kažem da je to jedna od naših prednosti, da kažem nešto što je za pohvalu. Vratit ću vas kasnije tokom emisije na infrastrukturu i na razvoj turizma, s obzirom na to da je turizam jedan, ako se ne varam, od bitnih stavki koje planirate da realizujete u vreme svog mandata. Članovi opštinskog veća, ko su ljudi koje ste izabrali da sarađuju sa vam? Pa da kažem da smo opet razmišljali u pravcu te neke privrede, jer to nam je zaista prioritet. Izabrali smo jednog čoveka koji je zaista, zaista uspešan u svojoj branši, ima firmu koja je u ovom momentu prva u Srbiji po proizvodnji i plasmanu lekovitog bilja. Preteko je čak i doktor Pančić, u pitanju je firma Jeligor. Tako da kažem, slično smo se vezali i za sport, uzeli smo jednog dečka koji je diplomirani, ovaj pravnik koji je u stvari advokat, uspešno se bavi sportom, maltene skoro celog svog života, karatista ima, crni pojas, drugi ili treći dan, da mi ne zameri on, da. Uzeli smo doktora veterine Gradimira Milosavljevića, koji je bio inače zamenik predsednika opštine, da bude zadužen za poljoprivredu, za seoska područja, za penzionere. Gledali smo zaista da na neki način uzmemo prave ljude koji stvarno mogu da daju veliki doprinos opštini, da daju neki oslonac i vetar u leđa, pre svega meni. Mislim da je zaista jedno dobro i kompaktno veće, imam izuzetno velike očekivanja od svih njih. Video sam i kod njih tu neku želju za nekim inovacijama, za promenama, inicijativu. Ono što zadnjih dana, da kažem, radimo jeste obilazak naših privrednika na teritoriji opštine Svrljig. Želimo da vidimo koji su to možda neki problemi sa kojima se oni suočavaju, a koji zavise direktno od nas, od lokalne samouprave, nisu vezani za državu. Tako da, eto... Šta kažu? Koga ste sve obišli? Šta kažu? Koji su im problemi? Pa opet se vraćamo na neke, da kažemo, sitnice koje su možda lako rešive, ali jednostavno možda nisu ni oni bili previše zainteresovani da se obrate opštini, možda u tom momentu nije bilo to izvodljivo. Mahom se tiču isto to uređenja nekih puteva, prilaza, rešavanje, tako nekih infrastrukturnih problema. Mahom su to njihovi zahtevi. Takođe, svi oni bi voleli da bude izgrađena ta industrijska zona, jer oni su krenuli mahom, da kažem, ti naši domaći privrednici, negde od kuće. Pa je taj posao rastao i oni su se dograđivali koliko su mogli, koliko im je fizički prostor dozvoljavao. Sada oni imaju potrebu da negde naprave neku, da kažemo, mini fabriku, odnosno da dobiju neku parcelu na kojoj bi mogli dalje da razvijaju svoj biznis. Tako da i njima se dopada ta ideja o industrijskoj zoni. Evo do sada 3 privrednika sa kojima sam ja razgovarao, jedan se bavi, da kažemo, proizvodnjom žice i raznih predmeta od metala, drugi isto vezan za tu mašinsku industriju, ima ugovoren posao narednih 10 godina sa rudnikom, sa EPS-om. Oni su već izašli iz tih fizičkih, da kažemo, okvira, ali nemaju mogućnost da se prošire. Tako da su oni zainteresovani. Ja bih u tom pravcu takođe razmišljao. Nama je u interesu pre svega da... Šta možete vi, infrastrukturu da im obezbedite, bolje uslove rada, poslovanja? Tako je, da im obezbedimo bukvalno tu parcelu na kojoj bi oni mogli da postave svoju halu. Mi bi im dali naravno tu parcelu bez nadoknade, da kažemo, na neki period besplatno na korišćenje, naravno. A vi imate korist od toga jer... Upošljavanje naših ljudi, znači indirektna korist. Ne bi mi uzimali rentu jer to nama
Ali plaćaju porez i pune budžet. Tako je, da, da, da. I mislim da na taj način ja sam zadovoljan zato što sam pružio njima šansu, zadovoljni su moji sugrađani zato što su dobili mogućnost da rade. Jer sve su to ozbiljni privrednici i hteo bih da naglasim da nekako imam za nekih 10-20% veće poverenje u njih zato što su iz Svrljiga, zato što su tu krenuli od ničega i tu rade, u odnosu na neko ko bi možda došao tu i nije mi siguran da li će biti tu 5-10 godina ili možda kraće i otići će i ostaviti gomilu ljudi možda na ulici. Spomenuli smo na početku, dakle, turizam. Pokazat ću knjigu. Ovo je monografija opštine Svrljig i samo ćete me ispraviti. Vi ste pre pozicije predsednika opštine bili na poziciji direktora Centra za turizam, kulturu i sport u Svrljigu. Evo samo trenutak dok se namesti kadar. Dakle, ovo je zaista lepa monografija vezana za Svrljig koja predstavlja i trenutnu sliku, istoriju, geografiju. Dakle, daje zaista kompletnu sliku Svrljiga i okoline svih, ne znam, najvažnijih, da kažem, predela. Dakle, vidimo Banjicu, pa onda Popšička pećina. Dakle, nešto što možda negde možemo da nađemo na internetu. Ovo je monografija namenjena vašim poslovnim partnerima, nekome ko može dobro da upozna i na bolji način da upozna. Planinarenje i pešačke staze. Dakle, sve ono što može da pruži opština Svrljig. Upravo tako. Turizam je nešto, jel se varam, ili jedan od prioriteta u vašem mandatu? Da, sigurno da jeste, to ste lepo rekli. Znači, turizam jeste naš prioritet. Smatramo da Svrljig zbog svog geografskog položaja, zbog konfiguracije terena i zbog eto nekih stvari koje tu možete da vidite u toj našoj brošuri, da kažem, zaista ima jedan primamljiv izgled i jedan veliki potencijal. Ono što mi moramo da uradimo u nekom narednom periodu jeste sigurno infrastruktura. Moramo da motivišemo naše ljudi, to već radimo jedan određeni niz godina, da kategorišu svoje smešte, jer nije poenta turizma, ja to stalno ponavljam, da neko dođe, prođe, ugazi vam tu stazu i ode. On jeste otišao punog srca, ali vi niste imali nikakvu konkretnu korist od toga. Tako da je naš cilj da napravimo tu infrastrukturu tako da ti ljudi, pored toga što će uvidjeti tu prelepu prirodu, da kažemo čiste reke, potoke, šume, pećine, kotlove, stari grad, rimsko naselje, Timaku Majus i još puno, puno, puno toga, da na neki način dožive Svrljig i u punom sjaju kroz hranu, kroz piće, kroz kulturu. Tako da želimo da, eto, ja sam pokrenuo još jedan projekat, a to je izgradnja vizitorskog centra u selu Niševac. Projekat je odrađen. Također smo izdvojili sredstva iz budžeta za realizaciju tog projekta. Međutim, zbog korone morali smo to da zaustavimo. Tako da se ja nadam da ćemo u toku sledeće godine uspeti da završimo. Šta podrazumeva taj projekat? Podrazumeva, znači, adaptaciju jednog prostora koji se nalazi u selu Niševac. To je jedna zgrada koja je nekada davno služila ko zna koje nameni. Igrom slučaja je bila upisana na opštinu Svrljig. Želimo da tu napravimo jednu suvenirnicu i da napravimo jednu muzejsku zbirku, da kažemo. Gde će ljudi moći kada obiđu Niševac, jer on je zanimljiv u ovom momentu zato što imamo puno stvari, imamo taj Timaku Majus koji je tu, imamo rimski put koji je i dalje, da kažem, vrlo autentičan kao što je bio u doba Rima, imamo Banjicu, imamo stari grad Svrljig, sve je to na jednom vrlo malom prostoru i želimo da selo Niševac u ovom momentu bude centar tih turističkih dešavanja. Naravno, kad vi dođete jednom u Niševac, onda poželite da vidite šta još ima Svrljig da nudi, tako da želimo da tu ostavimo i, da kažem, raznorazne letke ili panoe koji bi sada uputili, na primjer, na prekonošku pećinu ili na pandiralo ili na nešto drugo. Bitno je da ih privučete na jedno mesto, a kada su već tu, sigurno da bi poželili da vide šta još Svrljig može da ponudi. A je li vama išla ova korona sada na ruku? Vidim da je turizam u Srbiji, kažu, doživao svoj bum. Na stranu što su turistički poslanici digli cene poprilično, ali zaradilo se, što znači da je bilo para i da se vrteo novac u okviru naših granica. Kako ste vi prošli kada već pričamo o tom domaćem turisti koji očigledno može da bude zadovoljan i ovim našim domaćim okvirima ako mu se pruži dobar sadržaj? Slažem se. Mislim da je domaći turizam bio i prethodnih godina nepravedno zapostavljan. Jednostavno, da li je to naš mentalitet ili kultura, nekako smo više cenili sve to šta ima da se vidi sa strane i više smo se oduševljavali, na primjer, kad odemo u Grčku pa posjetimo Mikenu i vidimo samo gomilu kamenja i jedna vrata sa lavovima i to je sada doživljaj bio samo Mikenu. Dok, na primjer,
kad dođete, nije bitno, evo Niš, uzmimo na primjer i vidite Nišku tvrđavu koja je zaista impozantna, ima šta da se vidi, opipljive da kažemo, ali to je tu, to mi je Niš, nije to, to ipak je ovo bila Grčka i Mikena. A prodaju vam priču, znači prodaju vam samo priču bez nečega da vidite. Mi u Srbiji... Jel možemo mi da prodamo priče naše? Kao što ste sad ispričali Niševac. Mi moramo da se naučimo da prodajemo priču. Znači, da li će to da bude neka urbana legenda, eto, i Transilvanija se proslavila samo zbog grofa Drakule, koji inače kažu da smo opet mi Srbi izmislili na neki način. Tako da potrebna je priča, znači, ljudi ne traže da vide sada nešto monumentalno. Jeste, i to je lepo kada se vidi, ali možda neki predeo u prirodi, ali više ih privuče ta neka priča, taj neki mit, legenda. Verona ima izmišljenu terasu sa izmišljenim Romom i Julijom, tako se odlično prodaje. Odete tamo i neko vam kaže, pa dobro, nisu oni baš bukvalno ovde živeli, ali otprilike tako su izgledale kuće u to vreme, tako da to je to. To bi mogla da bude ta terasa. Tako je, koliko mi možemo dobro da prodamo svoju priču, vidim bazen i pastirište, dakle, nije samo istorija. Nudite dobre sadržaje i savremenom turisti. Naravno, bazeni i pastirište su nešto na što smo mi izuzetno ponosni, da kažem da 70% ljudi koje dođe, to je otprilike oko 30.000 posetilaca u toku godine, dođe samo na bazen u Svrljigu. Oko 70% su ljudi iz Niša, na primjer, zato što je Niš vrlo blizak Svrljigu. Ovde je gužva ili, ne znam, jednostavno neko želi... Nema dovoljno mesta, da. Tako je, privatnost, možda neko želi da se pomeri kao što želite da odete u Grčku na more ili negde gde neće da vas svako gleda, gde jednostavno drugačije se osjećate. Tako da, to je neki veliki potencijal koji smo mi maksimalno iskoristili. Na kontu toga, neko ko dođe na bazen obavezno svrati kod nekog od naših ugostitelja. Tako da, jedan korak uvek povlači drugi i uvek imate neku priču koja se uporno nadograđuje. Onda poželite da odete u Niševcu, da vidite grad Svrljig, da vidite Banjicu, da vidite Kotlove, da vidite Prekonošku pećinu, da vidite pećinu Samar, gde je Milutin Veljković, evo sada se napunjuje 50 godina od kada je Milutin Veljković oborio Guinnessov rekord tako što je proveo 464 dana pod zemljom. Tako da imamo šta i mi da kažem da prodamo tu neku urbanu legendu, eto, o Milutinu, o Samaru, gde imamo sada 1000 tih, da kažem, sitnih priča, da je on u stvari tamo tražio zlato, da je to bio deo američkog eksperimenta, koliko čovjek može pod zemljom da izdrži. To su neke stvari, evo i vas je zaintrigiralo, koje privuču ljudima pažnju i požele da vide to. Dajte malo te priče da zaintrigiramo nekoga ko bi možda mogo da ide. O kakvom se eksperimentu radi? Kako je preživeo tamo svoje to vreme? To je više od godinu dana. Činjenica sada jeste sa ove distance kada pogledamo da to jeste bio vojni projekat, zato što je vojska obezbeđivala i ulaz i izlaz iz pećine Samar. Milutin je imao telefonsku liniju direktno, imao je struju, jednu sijalicu unutra i ušao je sa psom i sa mačkom. Mislim da je pas izdržao do kraja, mislim da je mačka, da kažem, nije uspela. Da. Tako da je jedan vrlo interesantan eksperiment u vreme hladnog rata, kada je Amerika bila zainteresovana da, eto, na primjeru nekog sazna... Šta je bio cilj eksperimenta? Koliko čovek dugo može da živi u pećini? Tako je, da, koji su ti... Kako se hranio? Uslovi, on je dobio unutra konzerviranu hranu, znači nije sam morao da se brine o hrani, imao je konzervirano hranu, ali to jeste deo eksperimenta, da li čovek može toliko dugo samo na konzerviranoj hrani, kako podnosi mrak, samoizolaciju, vlagu, mrak, da. Mi Srbi smo podložni za te eksperimente i svaki nam uspešta, najvažnije svaki eksperiment. Ali eto, priča je ostala... Kako je država Srbija dozvolila da Amerikanci sprovode vojne eksperimente na njenoj teritoriji, odnosno Jugoslavija tada? Da, pa vidite, jedno je što se servira kao zvanična politika, a drugo je ono što je, da kažemo, opšti interes. Sigurno da to nije Srbija uradila, da kažemo, besplatno. Tu je bila poprilična, da kažemo, finansijska nadoknada za tako nešto i što se tiče samog Milutina i što se tiče države Srbije. Ili je to bila neka možda vojna kompenzacija. Ali u svakom slučaju niko ne radi takve stvari bez nekog velikog interesa. Mislim da je Milutin na kontu toga i dobio američko državljanstvo kasnije i prebegao u Ameriku. Tako da nećemo, ajde, baš sve detalje da otkrivamo. Postoji nešto turistima kada dođu. Da. Inače, u tom selu Kopajkošara postoji jedan mali, da kažemo, seoski muzej ili da bolje nazovemo to zbirka u kojoj su uključeni neki predmeti iz Milutinovog boravka u pećini, tu i knjige koje je Milutin napisao pod kamenim nebom. Tako, to je njegov dnevnik u stvari. Jedna, eto, interesantna priča koja može da zaintrigira. Gde se kupao? Pa, poenta toga jeste da kroz tu pećinu je prolazi reka non-stop, podzemna reka. Čak
u momentu velikih padavina u jesen, baš pri njegovom ulasku, imao je problem sa velikim vodostajem. Mislim da je jedva uspeo da preživi, da se ne udavi, da se ne utopi. Jer je, on je bio u pećini, pa je postavila jedna kao, da kažemo, okapina gde se on smestio, jedna uvala, ali pored je prolazio sve vreme jedna rečica tu lokalna. E, kada je reka naišla, odnosno taj potok, ajde sad reka, potok, kako ga već nazovemo, morao je da se penje i jedva je dostigao tu tačku do koje je mogo da dohvati da ga voda ne poplavi, da kažem. Tako da imao je on svojih izazova, sigurno ipak nije lako čoveku ni 10 dana da se izoluje, ipak smo mi socijalna i društvena bića, mislim da je to bila i najveća poenta eksperimenta, kako čovek može sam da izdrži, ali dobro, eto, imao je... A nije bilo ni interneta, niti je bilo kakvi društvenih mreža. Imao je direktnu telefonsku liniju, eto, verovatno u slučaju zdravstvenih problema ili nečega, da ipak može da ovo. Ulaz je s jedne strane bio zazidan, s druge strane je bila vojska, tako da sada legenda kaže da je on izlazio noću, da su ga odvozili, čak kažu... Ima još nekih priča, nećemo sve da odemo. Nećemo sve. Da pozovemo turiste. Kako je poseta bila turistička ove godine? Dakle, imate li neke brojke? Pričamo o tome da je bilo više ljudi u ovim našim domaćim turističkim mestima. Čak i takvim, dakle, Svrljig grad. I ne samo bilo gde po Srbiji imamo baš zaista veliki priliv turista. Penjali su se gde nikad nisu bili. Ljudi nisu bili u mogućnosti da putuju sada u inostranstvo, neki nisu bili... Možda nije da nisu baš bili u mogućnosti, jednostavno zbog korone. Nisu bili zainteresovani za domaći turizam. Da. Nešto silom prilika, moramo da budemo realni. Ima ko želi da jednostavno ode na more, to mu je neka rutina svake godine. Međutim, sada je se to, da kažemo, poklopilo u interesu domaćeg turizma, jer ljudi jednostavno navikli su u toku leta da žele da odu, da budu interaktivni i onda su obilazili Srbiju. Obilazili su nešto što ja sam siguran nikada ne bi obišli. Jednostavno, prednost društvenih mreža je sada došla do punog izražaja, ljudi su šerovali slike, nije bila potrebna reklama. Naprimjer, evo da pomenemo Golubac. Golubac je tako jedno posećeno mesto, mega posećeno mesto, gde vi čekate možda pola sat da dođete, gde je karta izuzetno, da kažemo, visoka, 600 dinara je samo prva etaža, 1200 mislim da je zadnja. I sve vreme je bilo puno. Sve vreme je bilo zaista prepuno, tako je. I to je jedan zaista lep projekat. Ja bih voleo da tako nešto mi uradimo u Svrljigu, imamo Svrljig grad. Bilo bi lepo, na primjer, da se i ta tvrđava rekonstruiše. Mi imamo neke stare, da kažemo, crteže, makete, kako je to nekada izgledalo, zaista impresivno, zato što se nalazi na jednom velikom masivu, sve dole je ponor. Zaista jedna impresivna slika kad se popnete samo gore, sada jako nemate kule, nemate... izgleda više nego impozantno. Siguran sam da bi Svrljig sa jednim takvim, da kažemo, baš kapitalnim projektom napravio jedan bum. Jer morate da pratite trendove vremena. U ovom trenutku izuzetno je popularna, da kažemo, istorija srednjeg veka, delimično zbog serija, to su bile, da kažem, ajde, Igre prestola su možda zagolicale, mašu, jeste to epska fantastika, ali opet je vezano za neki taj... A onda smo shvatili kako izgleda naša istorija i da nije naša istorija samo poslednjih 100 godina. Tako je. Mi imamo jednu zaista prebogatu istoriju u koju nismo dovoljno uložili. Mene je zaista žao zato što mi imamo pregršt tvrđava, pregršt nalazišta, starih gradova, ko zna čega, sve to leži negde u zemlji jer nemamo, da kažemo, novca da to konzerviramo, da to pokažemo na pravi način. Golubac, nadam se da je pokazao svima nama koliko to ima potencijala, koliko tu puno para leži u turizmu, u rekonstrukciji tih starih tvrđava. Ja bih zaista želeo da... Ako se ne varam, oni su dobili pomoć Evropske unije kada je u pitanju Golubački grad. Mislim da je projekat bio oko 8 miliona evra. To jeste ozbiljan novac, ali ja sam ubeđen da kroz naredne možda 4-5 godine taj novac će sigurno biti vraćen. Što direktno, što indirektno, jer vi kada dođete do Golubca, vi onda svratite do Lepenskog vira, usput svratite u neki ugostiteljski objekat. Dođe Erdapa, put prođe uz Đerdapsku magistralu. Da, ako ste već krenuli iz nekog daljeg dela Srbije, sigurno da usput želite sve da vidite šta možete, jer eto, to je jedna lepa avantura sa porodicom, sa ovo. Ali to je nešto na čemu treba Srbija da radi, jer kroz to ne samo doživljavamo turizam, već i obnavljamo našu istoriju. Zaista je bila prebogata, vrlo malo o njoj znamo, vrlo nam je servirano,
pogrešne informacije, dovedeni smo u zabludi u vezi mnogih stvari, zato što jednostavno nemamo novca, nemamo sredstava da se sami posvetimo, eto to je arheologija, jer odgovor na sve u suštini trenutno leži u zemlji. Samo trebamo da pomerimo tu zemlju i da vidimo šta je bila Srbija u srednjem veku, da li je Srbija od Nemanjića ili su bile mnoge, mnoge loze kao što sada mnogi naši naučnici zagovaraju. Laguna ima novu knjigu Zemlje Srbije pre Nemanjića, tako da treba upoznati svoju istoriju. Idemo samo kratko na reklame, pa se ponovo vraćamo u studio. Ako nešto želite da pitate, možete telefonom posle reklama 415 0703. Otvorit ćemo za eventualno pitanje. Epipe. Miroslav Marković, predsjednik opštine Svrljig, večeras naš i vaš gost. Pričamo o planovima novog predsjednika opštine Svrljig. Najviše smo pričali zapravo o tom vašem velikom planu, to je razvoj turizma, veći i bolji razvoj turizma. Saradnja sa opštinom Soko Banja, hoće li se realizovati onako kako ste imali u planu ili ne? Nažalost, ne u tom pogledu. Mi smo želeli da uđemo u jedan zajednički projekat, da kažemo da mi probamo da izvršimo rekonstrukciju ili bar pripremu dokumentacije za rekonstrukciju Svrljigrada, a oni da izvrše rekonstrukciju ili prikupljanje dokumentacije za Sokogradnjih. Međutim, oni su već ušli u projekat sa Boljevcem, tako da kažem da taj vid saradnje nismo uspostavili. Dogovorili smo se da se infrastrukturalno bolje povežemo preko sela Labukovo koji se nalazi na teritoriji opštine Svrljig, jer da kažemo da je i Svrljiga do Soko Banje oko 20-30 km bliže ići preko tih seoskih puteva nego preko Niša ili preko Knjaževca. Tako da bi sigurno značilo to puno za sam turizam, jer ko dođe u Soko Banju, zašto ne bi izdvojio jedno popodne da dođe do Svrljiga usput, uvek je lepše putovati kroz neki naseljen predeo, dobrim magistralnim putem, ne da ono bude sav u rupama i ovo, nego jedan zaista najnormalniji magistralni put, da dođete do nekog drugog mesta, tu vidite par zanimljivih stvari i vratite se nazad gde imate prenoćište ili možda prespavate u Svrljigu, nego da idete autoputem. To jeste brže, ali da kažemo nije avantura. Ovde nudimo i da kažemo neki taj segment avanture. Belmužijada je ono zašto se Svrljig izborio svim silama i Belmužijada je stalo u red važnih, najvažnijih manifestacija koje se održavaju tokom godine u Srbiji. Zaista smo prepoznatljivi u Srbiji po Belmužijadi, po Belmužu. Na neki način i Svrljig je još više, da kažem, postao poznat baš zbog te manifestacije, jer puno naših estradnih zvezda, poznatih, izuzetno poznatih, je dolazilo na Belmužijadu, da ne kažem, najveće naše estradne zvezde. Ove godine korona je napravila. Zbog korone nismo hteli da rizikujemo. Da kažem da smo mogli da prelomimo, da uđemo u taj rizik, ali jednostavno nije bilo svrsishodno. Zašto da izlažemo naše stanovništvo riziku, jer veliki broj ljudi sa strane bi se slio u Svrljig, ipak Svrljig nije neko, ne znam ja koliko veliko mesto, da bi sada, da kažem, mogo da izdrži takav pritisak, ne možete da imate potpunu kontrolu, da li neko ima temperaturu. Mislim, mogli smo sve to, ali to bi bilo previše komplikovano, previše bi rizika nosilo, tako da nismo želeli uopšte da ove godine, eto, da kažem, žrtvovali smo Belmužijadu zarad višeg dobra. Bez obzira što Belmužijada ima i tu savremenu notu, dakle, dolaze vam poznati aktuelni pevači i pevačice, čitava estrada je gostovala u Svrljigu. Belmuž jeste tradicionalno jelo, kada je tradicija u pitanju, imate i sabor gajdaša balkanskih zemalja, susreti sela, dakle, sa druge strane, paralelno se prati ta priča o tradiciji na kraju krajeva i večeras i taj razvoj turizma i sve o čemu pričamo, prati tradiciju života na prostoru Svrljiga svih ovih decenija unazad. Naravno. Da kažemo da je... Je li ovo negde budućnost? To održavanje tih tradicionalnih manifestacija? Sigurno da jeste. Naravno, ne smemo da dozvolimo da se naša kultura i tradicija izgubi, jer onda i mi gubimo nacionalni identitet. Belmuž je bio, da kažemo, jelo koje nije bilo poznato ni u samom Svrljigu. To su više upražnjavala neka sela koja su prema Staroj planini, da kažem, ni u Svrljigu se nije znalo za Belmuž do Belmužijade, da kažemo, u opštenom nekom nivou. Znale su naše bake, deke, ali neke generacije koje su, na primjer, ja i mlađe, nisu znale za Belmuž. Belmužijada je to sve preokrenula, sada svi znaju u Srbiji, maltene, za Belmuž. Pored toga, baš kao što ste i vi rekli, imamo tu tradiciju te narodne nošnje, ta folklorna društva, sabor gajdaša, te elemente koji prate Belmužijadu.
i to je doprinelo, da kažemo, jednom jačanju te kulturne svesti u Svrljigu. Naprimjer, veliki broj mladih gajdaša je se zainteresovao za gajde, savladao je, da kažemo, tehniku sviranja i sada su oni zaista poznati u Srbiji. Imamo jednog Filipa, jednog Lazara, jednog Đorđeta, jednog Jovana, koji su, naprimjer, tu momci oko 20 godina. Znači, to je, da kažemo, osigurano je nasledje, to kulturno nasledje kroz gajde je njima osigurano. Naravno, oni će sigurno prenositi dalje pre njih. Najmlađi gajdaš možda imao 60 godina. Tako da, zaista puno pozitivnih stvari. Puno ljudi su imali pregršt narodnih nošnji, da kažemo, starih predmeta koji su bili beznačajni za njih, zato što jednostavno svi mi pratimo neku vrstu mode. E, sada je zbog Belmužijade moderno da vi imate narodnu nošnju, moderno je možda da znate da vezete, moderno je da znate da spremate tradicionalna jela, zato što na kontu toga možete u toku te manifestacije i da zaradite. Tako da, zaista je Belmužijada... Prihvaćavamo se savremenom trenutku zarada, ali na kraju krajeva to će popuniti budžet. Da li će turizam i sve ove manifestacije u narednoj godini zapravo najviše da pretrpe ako budžet bude bio manji 200 miliona, ako sam ja dobro zapamtila, manje u odnosu na ovu godinu. Ko će tu najviše da pretrpi? Pa, jednostavno, samo ćemo morati da pametnije isplaniramo neke naše investicije. Znači, ne moramo, ako smo planirali da asfaltiramo 20 km puta, to možemo u tri faze. Gledat ćemo da nijedna sfera nema, da kažemo, gubitaka, odnosno da se ne osjeti to umanjenje budžeta. Jednostavno, samo ćemo raspodeliti te neke naše planove, obaveze, tako da možemo da ih ispunimo, ali ne od jedan put, nego po fazama, niko da ne bude, da kažemo, oštećen, da građani Svrljiga mogu da računaju i na bolju infrastrukturu i na više ljudi u turizmu. Jednostavno, mi ćemo se prilagoditi. To je naša obaveza. Poprilično smo pričali o turizmu, međutim, Svrljig jeste opština koja je prepoznata i u čitavoj Srbiji i po stočarstvu. Svrljiško jagnje kao autohtona vrsta, dakle, uspela je da zadrži svoje mesto, bez obzira što je stočarstvo poprilično desetkovano u Srbiji. Da li će i to biti jedan od vaših prioriteta, da se vrati poljoprivreda i pre svega uzgoj stoke na ovim našim prostorima, jer imamo planine, imamo dobre preduslove da se stoka gaji i kvalitetna stoka gaji na našim pašnicama? Da, da. Da kažemo da je tu priču zapodenao Milija Miletić, naš narodni poslanik, i njegova Ujedinjena seljačka stranka, čiji sam i ja član. Jednostavno, mi smo prirodno okrenuti selu, prirodno okrenuti stočarstvu. Svrljig kroz subvencije već godinama unazad pokušava da oživi to stočarstvo. Nije to lako. U stočarstvu sigurno da vi imate svoje prihode, ali je problem uvek bio plasman. Znači, taj naš seljak, on može da očuva sada i 50 i 100 jagnjeta. Problem koji on dobije jeste kako da to jagnje proda po dobroj ceni i da zaradi. Jer njemu se ne isplati ako sada svi mi znamo kada slavimo nešto, da li je to Đurđevdan, da li je to slava. I kad odemo, mi bismo hteli u gram to jagnje da nam bude 20-25 kilograma, već za 30 prevrćemo očima, pa ne znam. Da, to je i zbog našeg budžeta verovatno ili zbog čega već. Hoću da kažem, oni su isto vremenski ograničeni. Ne može on to jagnje da čuva dve godine. On ima možda mesec dana u kojih mora da proda to jagnje. Plasman ne možemo, nažalost, mi ništa individualno da rešimo na nivou lokala. Plasman moramo da tražimo u saradnji sa državom, u saradnji sa Evropskom unijom ili nekom susednom državom. Moramo da imamo sigurno tržište. Sigurno tržište garantuje tom našem seljaku da sve što proizvede može da proda. I on na kontu toga može da planira i da unapređuje svoju proizvodnju i da neke nove mašine kuplje, da li su to skupljači sena, balerke, novi traktori, ali polazimo sve, sve se polazi i završava se oko tog sigurnog plasmana. Koliko možete da utičete na Ministarstvo poljoprivrede da vam pomogne u tome, vašem proizvođaču, vašem seljaku koji se bavi ili stočarstvom ili poljoprivredom? Imate li vi uticaj u ministarstvu? Da kažemo da, zahvaljujući Mili, zaista smo imali nekog uticaja. Jednostavno, on je bio naša direktna veza Svrljig, ministarstvo, odnosno država. Hoće li ostati tako i ovo mandatu? Naravno, naravno. Mili je opet naš poslanik, hvala Bogu, tako da ja lično od njega očekujem mnogo da pomogne meni i Svrljigu kod, da kažem, eto, baš takvih problema.
Jednostavno, ta direktna linija vam otvara neka vrata i Srbija ima mnogo opština koje su kao Svrljig i ovo. Jednostavno, teško je doći i zakucati, a da ne sedite danima i danima i danima. Mi imamo eto tu sreću da Svrljig, jako je mala opština, ima svog poslanika koji se zaista se bori za nas. Tu ne može niko ništa da kaže. On non-stop potencira Svrljig, ja dolazim iz Svrljiga, tako da i to doprinosi nekoj našoj, da kažemo, i promociji. I drugačije kad vi odete i kažete ja dolazim iz Svrljiga, a da, ja sam čuo Milija non-stop kaže. Jednostavno, to je nešto što, ako ništa drugo, otvori razgovor, da čovek se otvori prema vama, a ne da vas dočeka, da kažemo, blokada. Ja sad želim od njega nešto što on ne može da mi da. A šta je ono što je najviše potrebno poljoprivrednicima i stočarima na teritoriji Svrljiga? Pa ja bi se opet vratio na taj plasman. Znači, to su vredni ljudi koji zaista rade. Ja znam, da kažem, 90% njih. Ulaganje u repromaterijal, ima dovoljno novca. Kako je tu situacija? Nije to njima sve sporno. Znači, ko, na primjer, ima svoja stada, da, nije njemu problem da on sada, na primjer, proizvede 200 jagnjedi. Ostavit će on 100, da to budu 100 umatičenih ovaca koji će da mu daju mnogo više jagnjedi. Ali oni ne smiju da uđu u taj rizik, jer niko od njih nema siguran i zagarantovan plasman i cenu. Cena je isto vrlo bitna. Naprimjer, sada je cena prasiće, da kažemo, ista kao cena jagnjadi. Jedna krmača da, na primjer, 8, 10 ili koliko praseta, dok ovca može jedno ili dva jagnjeta, najviše. Tako da, mislim da je tu disbalans, ako govorimo baš o svrljiškom jagnjetu, po čemu jesmo zaista prepoznatljivi, koje jeste zaista ubedljivo, najukusnije, najbolje, njegovo poreklo isto jeste, da kažemo, vezano je za Svrljig, vezano je za selo Lozan. Kaže istorija da je jedan Turčin koji je tu živeo bio ljubitelj ovaca, doveo je azijsku ovcu koju krstio sa ovom domaćom i dobio je to svrljiško jagnje koje je zaista po kvalitetu mesa apsolutno neuporedivo. Otporno je, kažu, i na bolesti, daje i vunu i mleko. Negde je u sredini svega što se tiče tih parametara, a ubedljivo je najukusnije. E sada, sigurno da je to nešto na čemu mi svi moramo da radimo, da se probijemo do ministarstva, da i država prepozna ne samo svrljiško jagnje, nego generalno, da kažemo, stočarstvo kao prioritetnu granu. Znate da smo imali problem sa mlekom, sa kravama, muzarama, da je to uspešno, hvala Bogu, rešeno, ali hrana je budućnost. To smo vidjeli sada u koroni. Kada je sve stalo, ljudi su ulagali isključivo u hranu. Nije niko razmišljao ni o patikama, ni o majicama, ni o struji. Mislio je samo hrana. I to je prvo što je krenulo da kažem da se gomila u kući hrana. Znači, to je nešto, sve može da se promeni. Mobilni telefon, jedna kompanija propada, druga se uzdiže, nisu više mobilni ili ko zna šta će da bude sledeći korak u tehnologiji. Ali hrana je hrana. To je nešto najsigurnije, da kažemo, i s obzirom da se broj stanovnika na zemlji povećava, veće i potražnje za hranom pogotovo. Svi govore o organskoj hrani, a evo ja ću vam reći iz prakse, ta hrana kod nas još uvek nije na ceni, u pravom smislu nije ekonomski isplatljiva. Mora da se napravi, jer organska... Dakle, opet se vraćamo na plasman. Možda bismo mogli to negdje i da prodamo pod uslovom da transport bude dovoljno brz, da se očuva kvalitet proizvoda dok stigne do krajnjeg potrošača. Neophodno vam je uvek i količina. Zato su na zapadu, na primjer, sve ogromne farme koje, na primjer, broje više stotina, hiljada grla ili koliko već. Jer vi kroz tu količinu možete da računate na manju cenu, jeftinije kupcu krajnjem, a vi, na primjer, na dinar, na 100.000 komada bilo čega, pilići ili čega, vi imate veliku zaradu. U tom smislu bi trebalo da se napravi veća digresija. Nas ovde u Srbiji, na primjer, u Svrljigu, u bilo kom selu, čovek koji čuva, da kažemo, na organski način bilo šta, da li su to kokoške, da li su to ovce naše, da li su to krave, taj proizvod bi morao da ima veću cenu za ono ko želi da plati i da živi zdravo, naravno. Tu se opet vraćamo do ministarstva, dakle, to mora da bude sistemski rešeno i da ministarstvo postavi jasne parametre, jasno ulaganje i jasan plasman. Nama su potrebni, siguran sam, na nivou države, ne krivim nikoga da se razumemo, jednostavno, sigurno je da tu postoje neke više interese, sigurno da nije Evropskoj uniji u interesu da sad Srbija bude najveći proizvođač pšenice ili kukuruza, jer mi onda ugrožavamo Poljsku ili ugrožavamo Španiju sa paprikom ili bilo koga.
Tako da smo sigurno mi na taj način ucenjeni sa neke strane, tako da nema država neki preveliki manevarski prostor što se toga tiče. Moramo da tražimo svoje mesto baš kroz to nešto što je autohtono, razumete? Naprimjer, vi imate istarsko goveče koje je sada autohtona vrsta i imate jedan ili dva restorana gde ono može da se kupi i to je apsolutni delikatest i košta možda kao medveđe meso u Makedoniji, da. Upravo to je ono u čemu mi trebamo da tražimo svoju šansu u Svrljigu generalno. Mislim, taj recept se preslikava na svu okolinu, na celu Srbiju. A šta će vam biti lakše u vašem mandatu da sprovedete? Ovu priču o turizmu ili priču o poljoprivredi? Pa nisam sada siguran šta će biti lakše. Ja moram da... Ili teže? Da. Ne bih to da delim, jednostavno moj cilj je jedno i drugo da razvijam, jer jedna kategorija mog stanovništva će imati koristi od turizma, druga će imati od poljoprivrede. Ako dam akcenat jednim ili drugima, zapostavio sam jedne ili druge. Tako da moram uporno da razmišljam i o privredi, i o poljoprivredi, i o turizmu podjednako. Jer svako je pronašao sebe negde i svako ima pravo da bude maksimalno, da kažem, sagledan i pomognut. Na kraju, ako budete dobro uvezili poljoprivredu i organsku hranu i turizam, moći ćete dobro da prodate. Ne treba nam Evropska unija da nam daje dozvole. Ako dođu turisti koji traže domaću hranu, to će dobro da se prodaje. Poljoprivreda i turizam jesu usko vezani, zaista. Ja bih voleo da žitelji mojih sela mnogo više prepoznaju taj potencijal. Jednostavno, imamo sada preko vikenda, subote i nedelja, sigurno 300, možda i više ljudi koji prođu, eto, tom klisurom u Niševcu, da kažem da je to trenutno najinteresantnije. Rekli ste da su vam potrebni kapaciteti, kako stojite sa kategorizacijom smeštaja? Da, ljudi su krenuli, zaista su prepoznali kategorizaciju, ali to je nešto na čemu smo mi zaista radili prethodnih godina i godina i godina. Non-stop su imali neke seminare, obuke, davali smo primere nekih ljudi iz Svrljiga koji su već kategorisali smeštaj. Naprimer, Goran Vasić iz sela preko onoga je poznat zaista, da kažemo, ne u regionu, nego preko bookinga iz celog sveta dolaze ljudi kod njega. Dan i noć je čovek popunjen, znači svi kapaciteti su mu 365 dana u godini popunjeni, iako nikada nigde nije nijednu reklamu stavio. Ali ja ako dođem i ako sam zadovoljan ili preporučim ili jednostavno, sada je internet, da, internet sa sve povezuje. Odete u bookingu, otkucate, tu ste negde u Srbiji, prolazite, želite da skrenete sa autoputa da vidite šta je interesantno, vidite Svrljig, vidite smeštaj, izguglate Svrljig, izađe vam klisura, izađe vam Svrljig grad, izađe vam ko zna šta već. Uvek čitamo komentare šta kažu posetioci. Lekovito bilje, hrana i vi želite, pa zašto da ne? I onda dođete u Svrljig, vidite tamo. Ti smešteni kapaciteti su zaista, ja bih rekao, 5 zvezdica. Znači, ljudi su toliko toga uložili sebe u tu priču da je to zaista zadivljujuće. Toliki nivo gostoprimljivosti, toliki nivo higijene, zaista za poželiti, a cene su simbolične. Ima još stvari, polako stižemo do kraja, dakle, ali ima još stvari o kojima bismo mogli da pričamo, ali da ostavimo nešto i za naredno gostovanje. Kakva vam je trenutna situacija sa koronom u Svrljigu? Da, zaključno... Mere zaštite, deca krenula u školu, kakva je situacija kod vas? Tako je, da kažem da smo imali taj neki gard prema polasku dece u školu, nismo znali kako će sistem da funkcioniše. Ja sam imao više zaista i kriznih štabova i sastanaka sa direktorima mojih škola i predškolske ustanove. Zaista sam se i ja na neki način pribojavao kako će sve to da se odvija, kako će epidemija da se ponaša, da li će da raste ili opada broj zaraženih s obzirom da će deca da budu. Naravno, ne možete vi, jedno je preporuka ministarstva ili koga već, 4 metra odstojanja ili 2 metra odstojanja, ali znamo da su deca deca i kada ih vi pustite na odmor, jako će profesori da im posvete svu pažnju dok su u školi, ta deca će izaći van škole da kupe doručak i opet su oni jedna gomila, tako da nemate 100% kontrolu nad situacijom. Međutim, evo, zaključno sa danas, u Svrljigu imamo 0 pozitivnih i 0 su izolaciji. Tako da je Svrljig danas izašao iz korone. Sada ne znamo koliko će to da traje, jer imamo ljude koji se vraćaju iz inostranstva, imamo naravno stalni tranzit Svrljig-Niš, Svrljig-Knjaževac. Nemate jednu izolovanu situaciju da sada kažete mi smo hermetički zatvoreni, Svrljig je rekao zbogom koroni. Sve mere apsolutno se poštuju, opština je izašla u susret i osnovnoj i srednjoj školi i predškolskoj ustanovi, obezbedili smo im dezinfekciju, obezbedili smo im maske, rukavice, u stalnom smo zaista kontaktu sa njima, imali smo par slučajeva dece sa povišenom temperaturom, međutim u pitanju je bio sezonski grip, tako da za sada zaista je situacija više nego ohrabrujuća, ja se nadam da će
tako i ostati. Svrljig je bio prvi u Srbiji koji je delio građanima besplatne maske u doba korone. Svaki građanin je dobio dve i više masaka koje su bile, da kažemo, za više upotreba pamučne, koje su mogli da peru. Imali smo na četiri punkta u opštini raspoređene cisterne sa dezinfekcionim sredstvima koja su bila na raspolaganju našim građanima 24 sata. Vršili smo dezinfekciju svih javnih ustanova, pošte, banke. Zaista je Svrljig uradio sve i u tom maniru planiramo i da nastavimo sada kada je, hvala Bogu, situacija sa koronom mnogo, mnogo bolja nego što je bila, na primjer, pre dva meseca kada smo imali maltene 60-ak. Kada već pričamo, spomenuli smo decu iz škole, kratko, srednjoškolcima i ove godine po 5000 dinara. Interesantna akcija opštine Svrljiga. Tako je, tako je. Svrljig ima svoju srednju školu koja je, da kažemo, stručna škola koja ima više smerova ekonomskog tehničara, ima gimnaziju, ima turistički smer. I želili smo pre svega, znači, da decu iz Svrljiga zadržimo u Svrljig, a to smo, da kažem, rešili na taj način što smo im ponudili jednu vrstu stipendije. Svi učenici prve godine srednje škole u Svrljigu i druge godine srednje škole u Svrljigu dobiju po 5000 dinara svakog meseca od opštine. Da kažem da je zaista dalo jedan lep efekat. Srednja škola sada, da kažem, mnogo mirnije dočekuje upis u svaku narednu godinu, jer može na veći procenat dece, naravno, postoji neko ko želi da ode u Beograd da bude avijatičar. Jasno, ali dobra motivacija da ostanu u Svrljigu. Sigurno da jeste. 5000 dinara nije uopšte mali novac za jednog srednjoškolca. To sigurno da pomaže i toj porodici, jer na neki način to dete je donekle nezavisno, da kažemo, može s tim novcem da raspolaže na način na koji on smatra da je neophodno. Šta bi podrazumevala bolja saradnja između Svrljiga i Niša? To ste dogovorili sa novom gradonačelnicom, prvom gradonačelnicom Draganom Cvetirovski. Šta to u praksi može da znači? Pričali smo svojevremeno o onom azilu za pse, pa smo rekli da nema ništa tog azila, bar za sad. A šta bi značilo u praksi bolje saradnje? Da, sigurno je Niš naš regionalni centar, Svrljig je okrenut prema Nišu, ogroman broj naših meštana radi ovde u Nišu. Tako da je Niš, da kažemo, na neki način naš grad. I sigurno da mi Niš volimo više nego Beograd ili bilo koje drugo mesto. Nama je interesantan aerodrom u Nišu, zato što sada ne uzimamo situaciju korone. U normalnim uslovima aerodrom Svrljig je nekih 27 kilometara. Mi smo tu pronašli svoj potencijal što se tiče turizma. Niš ima zaista veliki broj privrednika koji mogu sutra, i da kažem da smo imali neke kontakte, deo svoje proizvodnje da preseli u Svrljig, zato što imaju određeni broj radnika koji putuje svakog dana Svrljig, Niš. Sigurno da oni smanjuju troškove ako bi mi sutra omogućili adekvatan prostor, da oni samo prebace mašinu i da krenu da rade. Puno mogućnosti za razne infrastrukturalne projekte, razgovarali smo o svemu, azil za pse, još uvek da kažem da nije jedan otpisan projekat, imali smo u skorije vreme, da kažem, kontakte, još uvek je ta priča, da kažem, aktuelna, načelnica Niša nas je zaista podržala u tome, vidi Svrljig kao partnera grada Niša zaista i smatram da uz malo sreće ipak Svrljig može da dobije jednu, da kažemo, regionalni azil za pse. A regionalna deponija o kojoj smo također pričali prethodnih godina? Da, da. Što se tiče regionalne deponije, mislim da je sada regionalna razvojna agencija Jug izašla iz tog projekta i ona ga je predala sada, nisam siguran kome. Da. Ali svakako jedna od bitnih stavki koje moraju negdje u budućnosti da se reši, jer sve nas muči isti problem. Apsolutno se slažem Svrljig. Vi nemate problem sa smećem tamo u Svrljigu? Znate kako, ja nemam u gradu problem, ali imam u mojim selima, da kažem, zato što jednostavno nije previše finansijski isplativo ili kako da ga nazovemo, da sada komunalna služba ide u svakom selu, u svakoj Svrljig ima 38 mesnih zajednica koje su udaljene jedna od druge 40 km. Sigurno da to nije ekonomski previše isplativo, ali ono na čemu mora da se radi jeste da svako selo, svaka mesna zajednica dobije kontejnere i da ima izvožene smeća. Govorili smo o turizmu, jedna od najvećih problema jeste taj otpad, da kažemo. Jer vi krenete sada Svrljiškom klisurom ili odete prema Staroj planini i sada svako je po jednu prikolicu izvezao i stavio gde mu je bilo zgodno i gde nije niko prolazio u tom momentu. Obično je top destinacija reka ili neki potok.
Tako da imamo problem. Sigurno da bi Keleš doprineo tome, šira slika toga mora da bude reciklaža. Sigurno ako bi se približavali Evropskoj uniji ili ako ne bi, reciklaža jeste budućnost sveta, jer sirovine su ograničene, nema ni plastike, ni bilo čega u neograničenim količinama. To je i novac s jedne strane. Tako da kroz reciklažu, regionalni centar, sigurno da bi imali čistiju situaciju. Naravno, morali bi da pronađemo neki model, meni to jeste negde na umu, na koji način ja mogu u mom Svrljigu da rešim da svako selo ima, ne mora to svake nedelje da bude kao u gradu, ali bar dva put mesečno odvoženje komunalnog otpada. Na taj način bi se očistila i priroda, bolja slika za svako ko prođe kroz Svrljig. Tako da to je nešto na čemu mora definitivno da se mnogo radi i naravno ulaže. Miroslav Marković, predsednik opštine Svrljig, večeras naš i vaš gost. Hvala puno što ste nam bili večeras u gostima. Hvala i vama zato što ste me pozvali. Puno sreću u radu sada. Neće biti lako, ali izazovi predstoje, treba ih savladati. Naravno. Hvala još jednom što ste nam bili gost. Hvala i vama. Hvala i vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs, sajt, Facebook, YouTube, Twitter, kako god, društvene mreže. Za mlađe generacije, ako nas niste gledali od početka, možete nas pratiti i na društvenim mrežama. Ostanite odgovorni, znate već, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.